izgleda ko tofu da je našmrkani, a ovaj mi ko da je napušen. Pospremio. Kako si to pospremio? Neki gumb drugi. I trebaš držati drugi neki gumb. I odite tamo. Obi-Wan Kenobi. Pa ti ste guti čašicu. Story enter. Ide brod. Letimo na ovaj brod drugi. Aha, da je, o ne, panika! Ne reš, moramo to vidjeti. O, je to brod onaj, haca? Prokleti gumbi. Ne znam koristiti ni... Sorry. Tip nepokretan do kraja života, sorry. O ne, šta smo sada našli? O, mlada djevojka u šumi. I auto bude uzgazilo, jao ne. O, kakav sam ja heroj. O, ti si moj heroj, sad ću te pušti kurac. S tom surlom. Fakat u vodu idemo. Fakat, likovi su to preronili. I kaj su to tu čunjevi? Doj, kak ti žaba neka. Kog smo mi tak jučer išli, ne? I onda ga su ga podmazali, znači tak je išel stari. Aki continue story, smo bolni. I onda su letjeli s novim stolom, doletjeli su u šumu, na crtanu, slika. I tamo je priliki poglavica bio žaba. Ženu su mu dali kao žrtvu. U šoku smo. Metak, napred. I gospodine Pernek, vi ste prije par sezona bili najbolji igrač u Fortniteu i onda ste se povukli u političku mirovinu. A gledajte, bila sprdačina to kako su igrali ta deca Ninja i takvi, tak da... Odlučio sam otiti da kad ne bu prekasno, jer vidim, pustili bomo decu nek se igraju. A tu je ovaj jeben ti. Prvo momak. Gleda koji si ti. Desni. To mi je rekao stantno. Za gumb, leđa. Hint. Imamo ga. Ne jebate, sad će se vrata zatvoriti smišne. Ovo je bolno za ga. Veliki IQ. Pa kurac slik mi neće drugo podskočiti. Ovo je najmanji skok, ne bremo preskočiti. Neće sve se zajedno. I mač ti je vrlo vatru. Palio dole mač, to sam ja. A ti s forsom uzimaš. Pa da, pa jasno mi je to, ali zašto ste odbili tu svu slavu pare? Pa eto, došlo mi je, neću.